Radi, nemoj da dižeš noge. Sve mekano, brzo. Nastavi, nastavi. Tako je. Mekano, brzo, ajmo. Ajmo još malo stiska, Ivana, ne možemo s tobom. Ne primaj prvi njen udarac. Tako je. Ajmo sad ti. Bravo. Ajmo još malo, Ivana. Ruke gori i radimo. Diši. Bravo. Okej. Moj, ne gledaš ti. Ti radiš, ajmo. Bravo. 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 Još minut. Tako je. Udaraj. Prilazimo s udarcima. Mekši noge. Tako je. Imaš je sad. Tako je. Ajmo još 40 sekundi. Diši i radimo. Ajde Ivana, mekše noge, nema priče. Nastavi. Oko nje. Idi u neutralni ugao, ajde. Drži ruke gore, a mi tu udari.